Odlično, osjećamo se bezbedno kao kad vojska prođe i kamioni ovde često prolazi, da smo i od ovih emigranti, mi se čini kao i od njih dani, dani je slobodnija. Lekar nije dobar. Sve smo si nebolni, ako izgledamo onaka, da kažeš, prema godine. I proširene vene imamo, pektor, sanginu, i pritisak, i šećete, stalno pijem lekove. Bila sam i mnogo sam puti one švešćujena, pa padne, pa posle me svešćeo ili vodu me hladnu mokre ili pa posle sma, bila sam u Niš na snimanju, ovo privatno snimanje, ne znam ko. Da objasnim na kako je to snimanje, glavu sam snimala. I od kako sam promenila kod njih lekove da su mi dali, više ne sam, to mi se nije dešavalo. Pa dobro mi se živi, samo su sami ostali, ta ne ni dobro kad nema ljudi, nema, mnogo smo malo.